Danas sa nama na tunelima Ravne naša poznata glumica Lidija Vukićević. Dobar dan. Dobar dan, na moju veliku radost sa vama, eto. Možete li, molim vas, nama da podijelite vaše utiske iz tunela? Ja sam fascinirana, moram da kažem, zaista. Ja sam verovala, ja pre svega verujem u energiju. Ako u nešto verujem, to je u energiju. Iz tog razloga sam i došla ovde. Da li vi verujete? Evo, ja se na skijanju na Jahorini, ja se umorim od Termaga do Jahorine, pošto u Beogradu znate kakav je život, sve kola, sedenje i nisam dovoljno fizički aktivna, tako da se umorim tamo i mi smo ovde išli kroz ove tunele, ma nisam se trunku jednu umorila. To je neverovatno. To je meni fascinantno. Ja bih zaista pozvala svi koji mogu da dođu, da dođu. Drugo, dok sam držala ruke na kamenu ovom, ja sam osetila vibracije. Osetila sam da mi trne malo različito. Neko oseti toplotu, neko... Ja sam osetila da mi malo trne desna ruka. Verujte, fascinirana sam. Žao mi je što ne živim bliže da dolazim često. A dobro, niste toliko daleko, vidimo se mi opet. Opet, obavezno. Hvala vam puno. Pozdravljam sve vaše gledalce i stvarno sam fascinirana. Hvala vama na divnom dočeku i na gostoprimstvu. Hvala vam. Prijetno.